Igrom slučaja dogodilo se da je moja mama evo sad u Švedskoj, brat je u Njemačkoj sa svojom ženom, tata, baka i sva ostala živuća rodbina su u Varaždinu, a ja sam u Rijeci. Pretpostavljam da bi u nekom dijelu šova mogla i zaplakati malo žešće. Tva mama je na Skype-u. A ne, da. Ozbiljno. Da. Dobro! Hasta la vista! Došao je iza i rekao je, Žak me pitao svakakve gluposti. Žak je bio zločesti. Htio me povesti. Ma nije, dočekao ga je Ivan Vukušić pa se razlokao.